Sam Oscar Wilde je na početku vremena i dela Slikadorena Greja rekao da pisac ne sme, da umetnik ne sme da smeta svoje umetnosti, da pisac ne sme da smeta svom romanu i da ide ispred njega. On je to da ga napiše i da ga pusti u svet. Tako sam ja pustio svoje knjige u svet, a večera sam onda da bi se družio sa Piroćancima, jer volim ovaj grad i eto tako, oni mene nešto pitaju, ja ću njih nešto da pitam. Lepo popričujem, to bude jedno fino i zabavno veče. Konkretno, kada je roman Vetrovi zla u pitanju, šta biste želeli da poručite publici i na što bi trebalo da obrate posebnu pažnju? Na žene u vreme Obrenovića, kako su žene vodile Srbiju i da je to bila bolja Srbija nego bilo koja Srbija i pre toga i posle toga. Žene Obrenovića, koje su izašle iz opanaka i gumenih, šta već znam, popki i otišle u Beč da kupe cipelice na štiklicu. Jednostavno, Srbija je još u to vreme ušla u Evropu, i te žene Obrenović, ja mislim i to stalno pričano su Obrenovići i dinastije koju smo mi prerano ubili, i da bi možda danas sve drugčije izgledalo, da bi ova zemlja bila drugačija. Želim da poručim još Vetrovima zla i da obrate pažnju na tu dinastiju, koju ja smatram da je bila bolja od Karađorđevića. Bili su mecene, Srbija je i tekako napredovala u to vreme, bili su više okrenuti zapadu nego Rusiji, tako da Vetrovi zla su da kažem, presek Srbije u drugoj polovini 19. veka. Kada je u pitanju drugi roman, Gvozdeni oblaci, Gvozdeni oblaci, oni takođe imaju delove istorije. Meni više tu istorija kao neki lep drveni zdrezbareni ram oko slike. Koristim je zbog radnje, koristim je zbog mesta, koristim je zbog određenih junaka koji su živjeli u to doba, a Gvozdeni oblaci su jedna malo čudna priča, koja se nastavlja, uslovno rečeno, na Vetrove zla, ali je, imamo priču o Turčinu i o Janjičaru, koji spadaju da su bili veći Srbi nego mi. Tako da je to malo onako čudna priča, malo je provokativna, ali ja je volim. u ovom trenutku, da li prikupljate nešto, da li radite na nečem novom i šta vas inspiriše ovih dana? Malo pre sam vašim kolegama rekao da ništa ne radim, uopšte ne pišem, niti imam namere uskoro da pišem. Uživam u plodovima svog uspeha, koliko god to neskromno delovalo, ali jeste tako, a uvek postoje naznake, neke crtice, neke ideje u glavi, tako da, ali sačekat će sledeći roman, sigurno još godinu, dve.